Prvo vijun. Što ide? Ja ne mogu to što već ordujete. Da se približu u mikrofon. Ja mislim da ne treba. Vijun nad vadoj, oj vijun nad vadoj, oj vijun da nad vadoj raspuskajeca, oj vijun da nad vadoj raspuskajeca. Пареню ворот, ой, пареню ворот, ой, парень да у ворот дожидается, ой, парень да у ворот дожидается. Вынесли ему, ой, вынесли ему, ой, вынесли ему сундуки полны добра, ой, вынесли ему сундуки полны добра. Это не мое, ой, это не мое, ой, это да не мое, это деверя моего, ой, это да не мое, это деверя моего. Вывели ему, ой, вывели ему, ой, вывели ему свет на Стасюшку, ой, вывели ему свет на Стасюшку. Это вот мое, ой, это вот мое, ой, это да вот мое, Богом суженое, ой, это да вот мое, Богом суженое. Вьюн над водой, ой, вьюн над водой, ой, вьюн да над водой распускается, ой, вьюн да над водой распускается. Ovo je zvučalo jako lepo. Ove devojke su deo ansambla koji se zove Gornica. One pevaju rusku muziku, neke od njih su Ruskinje. Razgovarat ćemo za koji trenutak sa njima, a sada pre toga razgovaramo sa našom Draganom Tucović-Baranac. Dragana, kako vam se dopalo ovo? Divno, kao da sam ja Ruskinja. Pa dobro, svi smo mi ponekad Rusi. Bar kad je muzika u pitanju. Posebno je hvala. I divno pevaju. Ali mi ovdje imamo i divno cveće. Pa imamo. Mi se dugo nismo vidjeli. Prilično, boga mi. Mada je vaš kolega uspeo lepo se on uklopio. Dobro, to je isto naočara ima, ne primećuje se razlika između Vlade Đokovića iz mene i mene samo kad ustanemo, pošto je viši. Da. Šta nam je ovo, Dragana? Ovo nešto što ide na balkon, ili da? Jeste. Jedna od najomiljenijih balkonskih biljaka, jednogodišnja je u pitanju biljka, i zove se verbena. A zašto sam je donela, sad ću da vam kažem. Donela sam je zbog toga što postoji u meni želja. Inače, to je nekada, kažem, zato sam i dobila priznanje. Promocija pejzažne arhitekture. Da što više ljudi prosto zavoli cveće. Da bi ljudi zavoleli nešto, onda moraju da počnu od nečega što je jednostavnije da rade. Je li tako? Znači, ako se odmah popletu u ovom slučaju uzgajanja cveća, onda jednostavno će odustati. Da. Jer se ovi mogu da pogreše. Verbene spada u one vrste biljaka koje se veoma lako gaje. Znači, nema, svi amateri, svi oni koji su odlučili tek da počnu da gaje cveće i da ulepšaju svoje balkone, treba da se opredele za ovakvu biljku, zato što je ona zaista neko ko će da podnese i vetar, i sušu, i da se malo zaliva, i da se samo jednom prihrani. Mislim, tu su zaista neke ogromne prednosti i može i u polusenku, i može i na sunce i tako dalje. To su velike prednosti kad je u pitanju gajenje i znači neko ko hoće da mu bude bogat prozor, bogat balkon i tako dalje, njene grane će da padaju u slapovima, da tako kažem. Vidite, ona ima kao neke ambrelčiće kad je pogledate ovako, takvi su i cvetovi u obliku nekih kao kišobrančića.
I što je još veoma bitno, ona će da cvete i cvete od proleća do pozne jeseni, znači do zime maltene. Znači, ukrašavajući taj naš prostor. I, kažem, zbog toga je bila izbor ovog. Dakle, sa tako malo održavanja ona će izgledati ovako lepo. Jeste, tako će da izgleda. Znači, samo skidate precvetale cvetove. Inače, ona je iz Južne Amerike. I za nju postoji jedna zanimljiva priča. Ona je bila, smatrali su je nekom magijskom biljkom. Kelti, Rimljani i Egipćani. Znači, nije ona neka baš tako obična biljka. Zašto su je smatrali? Zato što je ona vrlo lekovita. I od nje su se pravili čajevi, kupke i tako dalje. Pre svega protiv reumatskih bolesti i još sad jedan najpočetniji. To može i danas da se radi sa ovim koji ga ima na balkonu? Ne. To je nešto što se radi u medicini i tako dalje, u farmaciji. Ali je neko koje spada u neke, da tako kažem, korisne biljke. Tako da, kažem... Gde god da je stavimo, ona će izgledati ovako. Dobro, neće baš u senci da bude, ali kao što vidite, ona je jako, jako dekorativna i samo, kažem, negde u junu treba malo orezati, tako da bi još bujnije cvetalo. I eto, može se prihraniti, a i ne mora. Mislim, zalivate svaki drugi dan. Znači, jedino gde možete da pogrešite da je previše zalijete. Ona ne voli to da je sve bude previše crvene. Znači, dobro je za zaboravne ljude. Pa ne, kažem za počet. Inače, da vam napomenem sada u ovom periodu kada ste uredili, vidim prozore, balkone i tako dalje, zalivate ujutru i zalivate posle podne, znači posle kad zađe sunce. Znači, nikako ne zalivamo u podne i to je uvek odstajala voda. To je manje više pravilo za sve biljke. Pa jeste, ali evo sad i za ove. Neke biljke traže mnogo vode, pa morate i 2 puta da ih zalijete. Mislim, i ujutru i uveče, pogotovo kad su neke velike vrućine, suše i tome slično. Znači, njoj ni suša, ni vetar ne mogu ništa i kažem, ona je zato bila moj izbor ovog jutra. Kažem, to su sad poslovi na kojima radimo. I zamolila bi sad naše sugrađane da što više ukrašavaju sve balkone. Ja sad gledajući po svom kraju... Sad je u toku i akcija za Zeleniji Beograd, čiji ste vi bili i pokretač i dugo godina deo. Pa ja sam, kažem, vrlo srećna što sam tu akciju nekad pokrenula i što je ona 13 godina traje. Znate, kad ostavite nešto iza sebe, tako i to traje i mnogo bih voljela da me ona nadživi. I da ostane iza mene kao nešto što sam poklonila pre svega... Vi još 100 godina akcije, još 200 i... Da kažem što sam poklonila pre svega našim sugrađanima, eto i mom preduzeću koje u bivšem koje je sprovodi. Mi smo se vidjeli od sajma hortikulture kako je to prošlo i neko priznanje i predavanje. Da, predavanje prošlo izvanredno. Zaista, ja sam imala samo hendikep što sam bila bolesna, ali se uopšte to nije videlo. Znate, kad ste srećni, nekako vam se ništa ne vidi. I dobila sam, moram da priznam, to priznanje od sajma, Beogradskog sajma, za taj dugogodišnju promociju pre svega i sajma, ali ono što mi je posebno drago i zašto ja živim, jer je to, pa moram reći, moj život, promocija pejzažne arhitekture. I to mi je toliko, ne mogu da vam opišem, bila sam čak malo na Facebooku i dosadna sa tim. Niste. Ne zato što je to... Hvala, Žega, ne valjava se. Ne zato što je u pitanju priznanje, nego što je baš za to. Da, ono što vi najviše volite. Pa jeste, zelenila je moj život u krajnjoj liniji. Dobro, Dragana, mi ćemo malo da skratimo ovaj razgovor da bismo se posvetili našim gošćima. Sa velikim zadovoljstvom. Ja ću sada otići do njih, pa ću se vratiti da ih zajedno slušamo kako pevaju, ali da čujemo malo i šta imaju da nam kažu. Dakle, Gornica, krenut ću sa ove moje dalje strane. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste i kompozitor. Da, ja sam i kompozitor i tekstopisac i napisala sam jednu kompoziciju za srpsko-rusko prijateljstvo koja čeka premijeru, znači da završimo još studijski deo, zove se Pravoslavlje i nadam se da ćete nas pozvati da... Jel možemo premijeru da organizujemo u ovom programu? Možemo da organizujemo premijeru, tako da 2 naroda ko povezuje vera, to je pravoslavlje i...
Vas je 4 zapravo, Da. samo 3 ste ovde. Otkud ideja za Gornicu? Pa, postojala je grupa već pre nego što sam ja došla, tako da smo se upoznale u horu slavista i jednostavno predložile su mi da dođem da pevam i tako smo jednostavno srpsko-ruska grupa, tako da eto... Hvala. Odakle ste vi? Ja sam iz grada Kazanj, to je veliki grad na Volgi. Došla sam u Srbiju pre 8 godina i tako. I kako je ovde? Lepo, toplo, topao i narod. Toplije nego tamo. I temperatura, da, mnogo toplije. Danas slavimo Dan pobede. Mi ćemo za koji trenutak u ovim ekranima iza imati i sliku iz Moskve. Da, to je veliki praznik. Kako se u Rusiji obeležava ovaj praznik? To je, da vam kažem, drugi po veličini praznik. Vrlo, vrlo popularan, značajan za nas. Obilježavamo ga vrlo sa radošću i sa puno ljubaviju i tugom zbog toga što dosta smo izgubili i naroda u tom ratu. Skoro svaka porodica je bila unesrećena u tom ratu, bila je učestvovala. Zato to je praznik za sav bivši Sovjetski savez, naravno. Posle Nove godine to je najveći praznik. Dobro, jel biste voljeli da ste danas u Moskvi? Jesam, naravno. I u mom gradu, u svakom velikom gradu se održava parada. I u mom gradu na glavnom trgu se održava parada velika isto. Sjajno. Sad ću preći sa ove druge strane. Vi ste najkraće u Srbiji, jel da? Koliko? Da, manje od godine dana. Zato i pričam tako malo poluruski, polusrpski. Ali se razumemo. Da, meni je super što mene svi ovde razume, kao... A iz kog ste grada? Iz Krasnodara. Kako se tamo obeležava Dan pobede? Isto tako, jako veliki praznik i puno ljudi koji idu na ulicu, slave taj praznik, jako lepo. Bude li muzike na tim proslavama? Naravno. Dobro, a šta nam sad pevate? Sada spevam pesmu Vdolj po ulici Metelica metет. Nema veze sa Danom pobede? Ne. To je narodna pesma. To je narodna pesma. To je narodna. Dakle, dogovorili smo se. Premijeru nove pesme ćete imati ovde, u ovom programu, a ja vam predlažem da nakon što ovo završite, ostanete tu negde kod nas da pratite, jer Studio B ove godine će mnogi prenositi paradu iz Moskve, a Studio B to radi već godinama, tako da ćemo se i mi uključivati direktno slikom u Moskvu. Za koji trenutak, a do tada Gornica i ove 3 devojke koje fantastično pevaju. Kako smo rekli se zove pesma? Vdolj po ulici Metelica metет. Metelica, lakša metelica. Ne bih umeo da ponovim ništa osim ovoga Metelica. Izvolite, priđite mikrofonu i da vas čujemo.